E sad, kogod se susreo sa teškim zdravstvenim problemima, zna koliko je snage i volje potrebno da se iz te borbe izađe kao pobednik. Naša gošća, Snežana Nena Milković, je jedna od onih žena koje su iz borbe sa karcinomom izašle kao pobednice. I tu svoju pobedu rešila je da proslavi velikom žurkom na kojoj smo i mi gosti bili. Da, a danas ćemo pričati i o toj pobedi, međutim pričat ćemo svakako i o izazovima kroz koje je ona prošla na svom putu. Snežana Nena Milković, naša gošća ovog jutra. I znam da vas zovu Neno, a mi hoćemo da imamo taj prijateljski odnos, tako da ćemo mi, draga Snežana, odmah preći na to Neno, ako nije problem. Jel može? Naravno. Divno izgledate, to sam vam rekla i pre nego što smo se uključili. Imate taj prelep osmeh, zanima me kako se osjećate. Odlično. Odlično? Odlično. Sa osmehom kroz sve, jer prosto to je život. Sa nekim stvarima morate da se suočite i da jednostavno u glavi svoje donesete odluku da ste ili pukovnik ili pokojnik. Ja sam tu svoju borbu okrenula da sve što se dešava, da je sastavni deo života i da jednostavno moram da živim sa tim. Znači, jednostavno, pukovnik je bila jedina opcija, za vas. Sad ja vidim vaš predivan osmeh ovog jutra, ali kako je bilo u tom trenutku kada vi odlazite kod doktora i saopštavam dijagnozu i šta vas je na prvom mjestu odvelo kod doktora? Pa ja sam, ja kažem, mogu reći Božija volja. Ja sam se sasvim slučajno udarila, išla sam onako, i slučajno sam se udarila u ćošak i udarila sam rame i ovaj deo dojke. I naravno, to je mene zabolelo. Ja sad šta, sad svako se od nas udari. Nisam ni išla kod lekara i moja mama. Idi kod lekara, idi kod... Ja sad to sve lagano. Znate kako se kod nas zakaže se, pa za mjesec dana imate ultrazvuk. I ja sam otišla na taj redovan ultrazvuk i doktorka kada je pogledala, ona je prosto bila frapirana i kaže ovo se meni ništa ne sviđa, ovo je karcinom, onako, kao šamar. Ostanete zabezeknuti u tom momentu. E sada samo, ako je taj karcinom mogao da se vidi na ultrazvuku, to znači da je on već bio uznapredovao? On je, da. On je bio invazivni, hormonski, možda ga je taj udarac pokrenuo, jer ja za tih mjesec i po dana dok sam otišla, jer ja pravo da vam kažem, nisam ni smatrala da treba da idem. Udarila sam se, pa šta, to je ništa. Međutim, nije da nije ništa, jer on je već otišao i metastazirao u aksili, znači u pozvučnoj jami. U limfnim... A šta vam je rekla doktorka? Je li on postojao i pre tog udarca? Ako govorimo već i o metastazama. Vrlo verovatno. Ja to nisam osjećala. Imam fibrocistične dojke. Prosto na ultrazvuku srca pitaju da li imam implante. Ja kažem ne, ja trenutno imam samo raka. Bože moj. Ali taj trenutak sigurno je bio šok za vas, za vaše prijatelji. Što vi kažete sebi? Sednete... Ispred ogledala uveče, pa ja mislim da je uveče najteže kada ostaneš sam sa sobom i svojim mislima. Pa kada ostanete sami sa sobom, vi raščistite tu stvar. Ja ni jednog momenta nisam mislila da to neću uspeti. Ovo je samo jedna faza u životu koja mora da se prebrodi. Koliko god da je bila teška. Znate šta, ne izgubi borbu onaj koga kad nekog nakautira, nego ako ne ustane. Mene su nakautirali, ja sam se digla, otresla prašinu. Evo, Danilo kaže večer, je li to tako bilo odmah kod vas? To stanje u glavi. Da. To je to, to je situacija, ja se sada bojim. Da. Prosto, znate, dok ne odete na onkologiju, vi ni ne vidite koliko ljudi ima bolesnih i mislim da ima jako puno u glavi, u veri, u doktorima. Znači, kad se sve to sabere, ja sam neizmjerno zahvalna i monaštvu koje se moli za mene i doktorima koji su uz mene. Znači, moj hirurg Luka Pejnović je uradio sve što je mogao da uradi. Moj onkolog Simonida ili Lidija su isto uradili sve što su mogli. I to brzinom kojom su sve to, da kažemo, jako brzo krenulo da se leči. Kada ste otkrili šta se dešava, sve je teklo jako brzo. Sve je teklo jako brzo, jer je on već bio 5,5 cm u dojci
I u Aksiliji je bio već... A šta, koju rečenicu, ili doktora, ili prijatelja, ili članova familije, pamtite, dođu, sednu za vas, uzmu za ruku i kažu, Neno... Nemaš ti mozak za ovu bolest. To ko mi to rekao? Moj drug Vane... A šta je hteo da vam kaže? Hteo je da kaže taj... taj karcinom, taj rak, on uopšte ne zna s kim se uhvatio u koštac. Nema rak šanse. Da, da. Mislim, prosto, svi ljudi koji mene znaju, kad je meni opala kosa, ja sam inače imala kratku kosu, kad sam ja obrijala glavu, sama sam to uradila, jer je kosa počela da opada, mislim, posle prve hemoterapije, kad me neko pita kako je, ja uzmem ovako i izvadim bič kose i kažem, evo ovako je. Znači, si ostanu onako frapirani. Je li nije bilo čudno taj vaš, pa moram priznati, evo sad i meni, je li čudan bio vašim prijateljima vaš taj stav? Ne. Tako. Imali utisak ponekada da je ljudima neprijatno, kada i vi tako direktno? Da, da. Moja mama je znala rečenicu da kaže, daj malo nekako, kaži malo mekše, malo suptilnije. Ja kažem, ja nemam šta da krijem. Ja nisam nosila periku, jer zašto? Nije sramota biti bolesta. Naravno. Jednom onkološki bolesnik je uvek onkološki bolesnik. Samo se naoružate sa tim da sa tim treba da se živi i mora da se živi i da treba da se ide na kontrole i treba da se ide na preglede i ja sad znam kad idem svakog meseca na onkologiju, kad primam injekciju, kad primam drugu terapiju, kad šta radim. I to je sastavni deo mog života. Ali to ne znači da ja ne treba da živim. Pa, na vama se vidi da vi živite. Svaki dan, kad ustanem, otvorim oči i onako malo sastavim kosti od ovih tableta, onda kažem, super je, idemo dalje. Da li pada kiša napolju ili pada sneg, meni je sasvim sve jedno. Da, vi ste shvatili neke stvari. I dođe taj, verovatno, jedan od vama najlepših dana u vašem dosadašnjem životu, kada kaže doktor, doktorka, e, Neno, ovo je sve super, ja za 6 meseci imam ponovo zakazan skener, imam ponovo zakazan magnet. Zašto? Zato što se ne zna, svako od nas ima te, nažalost, maligne ćelije u sebi, kada će to proraditi ili neće, to je sad individualno. Ali u ovom trenutku vi ste... U ovom trenutku ja sam stabilna. I vi ste rešili da napravite žurku. Gledali smo kadrove. Ja sam, što se mene tiče, ja sam totalno top. Šta znači to totalno top? Spremni ste na sve? Ne, spremna sam. Šta će biti sutra? Ja sam ko onaj jedan dobar automobil kad izađe iz ovog salona. On je sve super. Pa vi sad se parkirate, malo ga češnete, to se malo popravi, malo se zašminka i vozimo dalje. Tako sad i ja. Sve što se pokvari, ja ću popravljati. Bravo, pa svaka vam čast. Gledam, upravo gledaju naši gledalci, sad su u prilici da isprate snimke sa žurke koje ste organizovali. Zašto? Mislim, zašto? Znam zašto, zato što ste pobedili, ali da... Ne, ja sam u startu rekla da prosto kad se sve ovo završi, kad nemam više tih terapija, kad nemam više hemoterapija, nemam zračenja, znate, posle 5 nedelja zračenja je koža jako, jako oštećena, ja se osjećam. Drugo, morala sam da učim da dišem, zato što je jako blizu srca. Pa onda, znači, kad treba da idete na zračenje, ja moram da naučim da prvo dišem, da odvojim pluća od srca, pa tek onda oni mene da onim svucaju, znači onim space shuttle. Ali sve se to prođe i sve se to preživi. I ja sam rekla, prvi put, kad su 6. augusta, sam išla na kontrolu kod mog doktora Luke Pejnovića i ultrazvukovi svi dobri, krv dobra, tumor markeri mirni. Ja kažem, pravimo žurku. Žurka nije da sad nekog pozovete, ne. To su samo ljudi koji su bili sa mnom ovih 1,5 godina. Ja sam jedna jako bogata žena. Jer na svom spisku sam imala 188 ljudi koji su bili uz mene. Ja sam u prvom momentu, mi smo se nešto šalili, ajde da napišem ja spisak, to je nekih preko 50-60. I onda sam ja počela da pišem.
ja o svakom čoveku na toj žurci mogu da kažem priču. Šta je taj neko uradio za mene, da su me zvali, da su me posjećivali, da... Svako vam je značio. Hoćete da pogledamo zajedno jedan snimak, pa da vidimo. Da vidimo sada šta kažu o Neni. Nalazimo se na kafi i ona kaže, ženo, znaš šta ima novo? Imam kancer. Ja rekao, dobro. Da, kaže, ali evo s kim se on upleo, pobedit ću ga. I evo, godinu i po dana kasnije. Pa utakmica je bila nepravedna, rak protiv Nene nije mogao ništa. Jako čvrsto, stabilno razmišljanje o pozitivi. Ona je jako veliki pozitivac i ona je lako to prebrodila. I ovaj skup večera su u stvari, ovi svi ljudi su učestvovali u njenom lečenju i bili uz nju ovih godinu i po dana. Tako da na početku smo znali da moramo dobiti. Treba biti borac u tome. U početku nije lako saznati za dijagnozu karcinoma, ali mora biti borac čovjek u svemu. Treba izdržati to do kraja i volja za život, borba. Prvi put u istoriji da čovjek pojede raka, ne rak njega. A to je ova moja kuma, ovdje dotična, ljubite kumu. Veoma hrabar i veoma snažan. Gde si ti, Sokole? Sada smo ovdje, slavimo život, jel tako? Posle. Ona je pojela rak. Borac pravi. Ne postoji takva osoba. Još uvek sam ona ista i još ljubim rado. Šta mi mogu godine i bolesti kad je srce mlado? E pa možemo samo da se složimo sa ovim što ste rekli, da ste vi jedna bogata žena. Međutim, znate šta mi je malo privuklo pažnju? Da vaši prijatelji imaju sličan stav kao vi. Da. Jeste im vi to nametnuli? Jeste vi rekli na neki način, ne treba meni sažaljenje, ne treba mi da me neko žali, meni treba da mi budete podrška? Pa naravno, to se podrazumeva. Recimo, evo, muzičari koji su bili na toj žurci, to su moji drugari, koji za godinu i po dana bilo gde... da sviraju, oni mene pozovu. Znate šta, ja dođem sa hemoterapije, a ja mrtav čovek. Znači, i oni mene samo pozovu i onda pevaju te pesme koje ja volim da, znači to je moja pesma, šta mi mogu godine kad je srce mlado. Prosto, oni ostave otvorenu vezu i ja recimo slušam tu neku muziku svih godinu i po dana, bez obzira gde oni sviraju. Znači, da su došli da sviraju i kod vas, oni bi pozdravljali mene i svirali. Tako da, recimo, imam sad brata, momka koga nisam poznavala pre godinu i po dana. Počeli smo da se družimo, imao je želju da mi postane pobratim. Mi smo se pobratimili. Znate šta, ova bolest filtrira ljude i mislim da prosto se osete ljudi sa pozitivnom energijom, sa pozitivnom stavom. Znate šta, jedan moj drugar ovde je rekao, kaže, da li je moguće? Svi se smeju. Mislim, pod šatorom se svi smeju. Znači, drugari su mi i ovi čije je šator. Znači, to je nešto što, to je skup dobre pozitivne energije. Šta će biti sutra? Pa niko od nas ne zna šta će biti sutra. Znači, danas super, veselo, idemo, pa sutra ćemo nastaviti. I da li je to za kraj i poruka svima onima koji nas gledaju u ovom trenutku, a negde prolaze isto kroz šta prolazi, kroz šta ste vi prolazili? Pa, mislim da jeste. Treba uz veru, znači uz doktore, veru, molitvu i prijatelje. Mnogi ljudi, nažalost, ostaju sami. Ja nisam sama, imam porodicu, sve ove prijatelje. Znači, ja sam svakog od ovih ljudi mogla da pozovem. Znači, ja o svakom sa ovog skupa mogu da kažem priču. Da, ta je uradio to i ta je uradio to i to za mene. Nadamo se da će biti u budućnosti samo razloga za slavlje. Naravno. I mi vam želimo od srca sve najbolje. Hvala. Da svaka od tih kontrola kaže kao poslednja, sve u redu. Da. I ja se nadam. Da, da ćemo. Će biti tako. Hvala najlepše. Svako dobro. Hvala najlepše.